Kažu ovde uz dužno poštovanje prvo tebi, a nemam šta tu da dodam, sve sam rekao. Jel postoji mržnja između njih? Između koga? Ane i Miće. Ili je netrpeljivost? Pa... Ja ne mrzim nikog. Ja ne mrzim nikog, daleko od svoga. Pa kaže Miće, ja ne mrzim, ona kaže ja ne mrzim. Oni tokom svađe, ko da, mislim da bi... Generalno... Ne treba, treba kaži iskreno. Evo, ja ću... Iskreno. Baš ne to što ti. Miće nju ne mrzi, ona mrzi Miću. Što ne kaže šta? Ma joj, Mićo, ja nisam ošte, ja samo vidim šta se radi. Ja ošte nisam lik koji mrzi, pritom niti imam tu emociju u sebi. A jel osjećaš mržnju s Mićinom stvarno? Pa ne, nisam krenuo. Ne osjećam ja tu... Jer si rekla to kom svađe, ti mene mrziš. Pa zato što čovek kad ga vidim, ima onaj da bi me... Ana, kad ja te... Sve je krenulo. Ana, kad ja te nisam... Kad sam rekla bilo šta se radi, nisam bilo šta se pobilo sam. Nikad ružno ništa nije rekao čovjek. U čemu je bilo šta? Ja, ne znam zbog čega, bilo šta kad ja ti ja pričam i sve. Mogu da prokomentarišem Ivana, ja da oni imam. Možeš nam samo da dam i ti. Kaži drugu. Druže, iz gruže. Ajde, mi je Mićo da ga sasuša. Da. Mislim da je krenulo sve od momenta pitanja Miće. Teo je da bude dobro. Zvezdana, da li ti nju voliš? I on je rekao, volim, i od tog momenta, samim tim kada je Mića podržao i sve... Samim tim kada je Mića sve to podržao, a tu se naravno posle priključila Zorica, mislim da znamo svi odnos Miće-Zorice i tu nema šta. Oni to tako funkcionišu, što kaže, nego ti, sad da kažem, ne vole se. I onda sve to kad, da kažem, uzmemo u obzir, da ne mogu da kaže mržnja, ali da ga negotivi, a samim tim ona ispoljava sad i sve ostalo, njegovo učešće je ka devojkama, ka koliko je grub, šta sve govori, šta iznosi, da je on, malte ne ovde šta neki makro, ne razumem. Ali sve, kažemo, dana počinje tada kada je pitao pitanje Zvezdana i kada je podržao tu vezu. A generalno mislim da možda čak i ispolja pre ulaska da je, jer ona stalno spominje kao ti nisi sa mnom nikada i se ispričao, ti nikad sa mnom nisi seo, pa kad je ona sela sa njim? Mislim ja i stalno, i gledaj, od momenta, samo da završim. Da, okej. Samo da završim, evo. Ovdje nisi htjela, šta? I onda se takva negativna energija i priča, što kažem, tog dela, kogod je oko Mića, pogotovo kogod je suprotnog stava i koja nije istog mišljenja, ona se totalno u istog sekunda i nešto prođe njoj. I sad još da kažem da stvarno nemam šta, ja Ani ništa ružno isto nisam rekao, imam pravo na svoje mišljenje. Ona, to što kažu da je pogubljena, ja sam njoj dao budžet, rekao sam da je namazana, da je opasna, to stvarno mislim, to ništa nije uvredljivo. Ona je ovde došla bori se za sebe. Meni šta je kontradiktorno, rekao sam i kod drveta, ako si slušala, meni ne volim nepravdu, ne volim, totalno se kosi onog što ona priča. Da ona došla ovde kaže, da je pred svima nama, pred narodom rekla, ja tog čovjeka volim, ja sam se borila za njega, prošli smo ružno i dobro i to sve i lupam. Ne, ona je stalno tvrdila suprotno, da nije emotivno, da je sasvim nešto drugo i iznela, znači kada iz čovjeka hoćeš da izvučeš ono najgore, najlošije i onda... Kada on uradi šta je uradi, onda mi svi kao prstom treba da upremo kao je pogleda kakav je Zvezdan. Ajde reci, kad si već spomenuo to rajsko i razgovor sa drvetom, ja naravno neću odati, ali da ti ako želiš i ne moraš, da kažeš te kontradiktornosti koje si naveo tamo. Evo sada da im navedem. Jo, ja se stvarno ne sećam, ali evo sad sam rekao, od prvog... Da pokušam da se setim, pošto davno ne znam, bio sam tamo. Trebala sam da uđem i da kažem ja tog čoveka volim. Ne to, nisam to navodio. Sad sam hteo da ono upakujem, ali... Pa ne, da, naveo sam prva stvar koja je kada je ušla, šta sam pominjao? Da je ušla naravno sa tim da su 13 godina, to je ljubav, drugarstvo, 30 godina i znamo naravno da je to moralo da dođe, da eskalira taj sukob i sve to. I onda smo gledali ovde, ja sam lično bio sa carem, sedanje u krilo, pa onda ljubljenje i sve to, a govorila da nije emotivno. Sedanje u krilo? Pa sedela si mu krilo ovde, 45 minuta se grli. A šta je bilo pre toga? Čekaj da završim, samo misao. Ne, ja ću odmah da te pitam šta je bilo pre toga. Što sam rekao kod drveta, ta neprava nervirala me to da je došla i istog momenta ovde on nije, znači, ali ni jednoj temi nije uvredio. Ona je počela da mu preti, pominje imena, ona je pominjala. Ima pravo na to. Ja ime nisam pomenula. Pominjala je mene spoljno sveta. Evo Ivana, da li mogu da te pitam sada? Ja ne mogu to da... Ne, da li ispod produkcije? Da će neko da ga uhvati za uvo. Da će ovo, da će... I naravno, opet kažem, kad ti čoveku koji zna, pa ona ga vrlo dobro poznaje. Kao što i on nju. Ona kao što moja žena zna. Kad sam ja u crvenom šta će da mi kaže, mislim što je normalno. I opet kažem,
Nisam ja na strani što ona to neće da prizna i njoj ako se suprostaviš, ti si automatski, nema ja ništa ni protiv slađe, ni protiv nece, ni od s kim će ona se... Nikog nisam upravo ovdje prstom s kim ona treba se druži. Kako je opasno. Ja sam sa Zoricom, imam sukom pre ova nje, jednom sam ovdje došao, Zorica me poljubila što sam kuo kafu, ona kaže, jao vidi kao šta je to kao, što tebe to zanima. I tako sve te neke sitnice koje... Joj, strašne smetaju... stvari, Mikice, za zameranje. Pa majke mi, baš sam loš čovjek i loša žena. Ironična, cinična. Pa ne, ja ali mislim, stvarno, pričaš realno, gluposti. Ne, ne pričam da ti iskreno, ma, ne, baš stvarno ti pričam iskreno. I nemaš potreba, ne, meni je slušali šta sam jasno, rekao, ja nisam ja cinična, to sada ironična. Evo, završavam. Ti i ti imaš da mi... pravo kao povređena žena, samo što ti nećeš da govoriš stvari koje sam ja stvarno govorio. Ja ne, ja mogu, ne moram ovdje ja ne da mogu tvoj brat to. Da spašavam. Ja sam onda bio moj sa Zvezdanom, brak, pustim da završim. Ja sam ajde. Sa Zvezdanom od prvog dana, da kažem, ovdje mi kako... Mi smo to pričali, Mikice, a dobro, pružili ruku i to. Dobro, pita me žena šta sam to. Pričao kod drveta. Aha, što ti smeta da kažem? I onog momenta kad je on priduhitio i rekao kojim će putem da ide, ja nisam to mogao, čak ja mislim i neki ljudi s polja nisu to mogli da spreče. Pa i ti žena koja si 30 godina sa njim nisi to ušao i sprečila. Ja sam s njim 30, nisam 30. I sad ja da sprečam. Ja sam ti samo to zamirio tvoje postupke i to šta si radila. Ostalo. Dobro. Da li će ono bude sa Anđelom ili nekom drugom? Njegova stvar, naravno. A ostalo ti treba. E, a ovo da se vratim na temu to, kogod je pored Miće, imaš taj animozitet prema njemu, da li Ivan, ja i ta ekipa koja sedi, jeste da mi komentarišemo. To ne može niko da ospori. I to jedno sam rekao i Filipu, kad je on radio prokomentarisu, on sam prespavao kad skoči ovaj Mića, pa Ivan, pa ja, stvarno to deluje da smo mi nešto protiv nje. To moram da priznam. Ali prosto, kada ti pitanje pitaš Ivana, ja se javim, posle toga Mića, mislim, znaš... Pa dobro, i vi ako ste isto mišljenici... Naravno, treba znaš, ne mislim da treba... Ej, sedim, da. Da, baš bi bilo glupo. Tako da to su neke stvari, ja mislim da sam ti konkretno slušala šta sam rekao kod drveta, da. Slično nešto, tako da jednostavno to, ali protiv nje, ja sam čekao, danas Zorica mi je prišla i rekao sam, Zorica, stvarno, bre, protiv te žene, nemam ja što, ne moram mi ni da pričam, ima ona prava da radi što god hoće, nemam ništa protiv nje, ali jednostavno stvarno je adresa Zvezdan i mislim da igrala je pokvareno od kako je ušla i to je moje mišljenje prema hvala, Zvezdanu. Hvala, Mikić. Zvezdan je... Stvarno. Molim? A gde je kvarno da igra? Kada budeš izašao, shvatit ćeš koliko je Zvezdan Slavnić igra pokvareno. Šta su se oni dogovorili? Još dva i po meseca, pa ćemo sve da vidimo. Kako će kad izaći, hoće kupovati kuću, će nastaviti dalje. Pogotovo sa sve onako argumentima. Ali je izdala mnogo ruši stvari. Ne, samo prosto da prestane da lažiš ljude. Ona imena koja spominjete je Ana prva unala. Prvo Ana, niko nije spomenuo. To je tako, šta? Imena ona koja su... Ajde da kažem, prvi put izgovoreno u kući si ti izgovoreno. Pa naravno i pretila prva i sve uradila prva. Znači prva sam ja. Sve da. Si uradila o, prva, ja naravno. Ne, ja ne kažem da ne, znači da su oni u pravu ili ti, nego jesi me to baš ti pitala malo. Jesi, zato što me zanima da neka, da neka. Samo još jedna stvar. Žena koja da li je automatski refleksno ne sigurno. Ivana, još jedna stvar. Ne bežimo toga, Ivana. Da, žena koja ima decu i koja je ostvarena, da kažem, ona je sve to, slušao sam pažljivo što je pričala. I ti da uđeš, i ja to razumem, povređenu ženu koja je prevarana i to da i kaže i da greši, i to stvarno treba razumeti. Ali da negde imaš tu svest da imaš i ti i decu i sve to, i da ideš toliko nisko da ga vređaš, povređuješ, iznosiš stvari, pa slušaj to i njegovi roditelji, koliko god je on loš, koliko god da te prevario. Mogla si na neki drugi način da to... Pa ovo je moj način. Pa cinkaroški, šta? Ja komentarišem. Cinkaroški je bio. Mislim, samo bih da se nadovežemo na to šta je on sve rekao o meni. Ovde izneo. I izlupetarao. Evo, sve ću ti reći. I pričao. Samo me sad saslušao. Ja sam tebe slušao. To sam mu ja rekao. Izneo o meni. O mom prvom dečku, samo o mom vraćao. Mužu, o mojoj deci, samo o mojoj vraćao. Majci, o mom ocu, o mom jeste. Psihičkom stanju, jeste. O mom poslu, da ne pričamo dalje jeste, u klub. Nisam, na sve to nisam. Sam dobijala. Prase, maltretiranje, dizanje kreveta, bacanje u jezero. Da ti sve ja vam sada kažem. Sve jeste. Šta bacanje u jezero? Pa ja sam skočio nisi. Sve to što je radio je čista manipulacija. Od toga što on ovde radi, a koga je nema... Pa sam sebe. Ne, zato što sam ja ovog čoveka, patološki sam ga se bojala. Joj, kako lažem, ali kada majko, budemo boj. Izašli odavde, onda ću evo ti ja ti sad javno pričam ovde. I volila bih samo da iskoristim jednu priliku. Naravno, izvolite. Da svom sinu kažem da se do kraja realitija preseli. Znači da uzme nov stan, pomoći će mu ko treba da mu pomogne. Moja lokacija se neće znati.
I to je to. Ja mislim da će se to čuti. E, moj, samo ušto si rekao. E, samo sekund. Sada čekaj, sad Ivana, ja, ovo što, što mi ne znamo. Ne, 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 vi ne znate mnogo toga. Ja vidiš kao to i kažem da ne znam. A to će sve Ana za dva i po meseca. Vidiš šta je ovo? E, kada je Ana došla ovde, samo me sad gledaj Mikiće, pošto me neće sad da zalijeti. Sada ti, kada sam ja došla ovde, ja sam njemu rekla. Šta je rekla, Slađa? Vrlo sve. Šta je rekla? Da ta ne pa reci, ajde, šta je rekla? Nego sam mu rekla. Šta je rekla? Da ja više nisam sama u smislu da se ne boji Mikice. Ustaješ ovde, pričaš si pametna. Jer se ja njega patološki bojim. To sam ja čuo kad si rekla. Kada uvijek jednu ženu koja se patološki boji muškarca, a dobije podršku od nekog koga poznaje 30 godina i sa njim prošla sito i rešeto mnogo manje nego što sam s njim prošla, šta znači ovo, koji je uz mene, nije njemu niko pretio. Ja sam njemu samo dala naznaku. Ne, jesi tako krenula. Okej, ali ja ti evo sada obrazlažem sve pa da svi ovde čuju. Ja sam njemu samo dala naznaku. Šta? Da Ana Ćučić... Ti si njemu pretila zato što si ga se plašila. Nisam pretila. Nego šta si joj pretila? Kako si pretila? I ovde plašila do pre 10 dana. I ja se tebe više, druže, više, uopšte ne plašim. Druže, više, druže, druže. Ma, ti si jedna gnjidica koja se ja uopšte više... Naravno, ovde možeš da talasaš, da mi glumiš mangupa... Ja tebi da glumim mangupa. Tako je. Da će te verbalno lažu do kraja. Verbalno možemo. Samo nekaj objasni šta je htjela da kaže sorry. Samo da ti možeš da izdržiš verbalno. A ja mislim da ne možeš. Samo da objasnite kako se zove, šta si... Ana, meni možeš da sada radiš šta god hoćeš, ja te se ne plašim. Ma, ko će prvo tebi ne bi pipra više životom, nigde gledam. Ja se iskreno nadam. Samo mi, samo neka objasni šta je htjela da kaže svojim da preseli sina, da ću ja da nek... Jurim njenog sina. Ana, ili nekoga. Ne, to je takav užas šta je izrečeno ovo. Ne, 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 nije, nego je, pita Ivanu. Ne, ja Ivanu. Želim... Ja samo ti kažem. Vidi, ja vidi. Želim da ja kažem biti... da se moj Alo. Sin preseli iz stana u kom sam Zbog živjela sa Zvezdanom. Zbog čega sad to javno govoriš? Okay, što si to rekla? Što si to rekla javno? Tako želim. Dobro, dobro, je li to normalno, Ivana? Pa čekaj, je li to normalno? Tako je. Šta? Tako je. I ne želim da kad izađem iz javnosti, moram da se preseljavam, nego želim da uđem već u novi stan. To mi ima smisla. Da, da ne bu. Ali Mikice, on ima novi život, novu devojku. Ona, novi stan, sve novo. Baš ja. Ne moraju dodirnu tačku. Znam da će ona ići. Više sve suvišno da pričamo, naravno. Čovjek krenuo dalje. Naravno. Ona ne. Ali to sam ja i podržao. Sad ona priča nešto što mi ne znamo iz života šta je bilo pre. A mi smo komentarisali u momentu kad je ona ušla. Da. Znaš, to je velika razlika. Ana, to ima smisla. Novi stan, da ne odeš u stari, naravno. Kako ima smisla tri meseca pred kraj da se kaže to da njen sin se preseli. Pa zato što moj sin baš ne može da se preseli kako mama. Kad je tu, se preseli i tebe useli i sve vas. Bez ikakvih problema. Pa treba mu vreme. Da nađe stan, da spremi. Zašto moraš da kažeš ovako javno i da budeš ironična? No nisam prvo ošto ironič. Jesi ironična si jako. Dobro, ti si to lično shvatio, ja sam rekao svom djete. Kako nisam shvatim da kao naš moj sin da se preseli na tajnu lokaciju? Pa ja sam sinom na tajnu lokaciju. Pa kao ti ćeš sad si rekla tajna. Pa ne, nego ću realitiju da kažem gde živim, ne razumem. Ne trebaš ošto da, nije ošto je to poenta, nego zašto to sad ovde i u live-u tako. Što tebe to briga, čoveče, to je moj život i moj sin, bre. Ma, samo je ovo... Nema veze sa tvojom adresom, bre. Htjela nešto da se plaši od njega. Shvatila Ivana, brate, nego što Ana, sad... Ana, malo je zvučalo kao... Zvučalo je kao da. I pretnje što zvuči, da, kao što dobro, radi. Dobro, Ivana je preventivno, ali nisi rekla tim rečima. Pa znam, ali nemo... Dobro. Ali se kao stekao neki utisak malo... Užas je, da je to zbog Zvezdana. Ali demantuješ ili kažeš pa dobro, demantu, naravno, je. Samo da se neke stvari tu dobace da treba. Na što sa demantuje, isto kao što je rekao, kao rekao, neko će me za uši vuče i onda kao posle demantuješ da neće me za uši vuče. Jel hoće ili neće? Dobro, u besu svašta. Pa ne, ali nema ve... Ako kažeš to u besu, čekaj, znači... Prvo i prvo, želim da se preselim iz tog stana. Ma nema veze stana. Ne želim da budem više u tom stanu. E, to si sad kao čuo. To je normalno, a je rekao vam... Da, nisi tako rekla. Nisi tako rekla, nemoj sada. Ne želim da znaš nigde živim. Ne, ali ja neću za života da znam to tvoje. Sada je rekla drugačije. Ali mnogo je drugačije zvučalo, jebote. Kako god da sam rekla, moje pravo da kažem. Ne, nije tvoje pravo, tvoje pravo kažeš, ali ne da... Moje pravo. Ali ne da... Moje je pravo. A ne, ali da sam ću da ću ja da tražim tvog sina, užas. Mog sina ti da... Tako si rekla, brate, kao da ja... Da, nemoj da se ovo više. E, ovo nisam sada stavlja u... To ti je to. Tako si rekla. Ne, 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 ne. Ana, nisi tako rekla, ali tako su svi razumeli. Svakako želim da se preselim
Ej, sine, kad bude... Ali nije tako rekla. Dvosmisleno jesam. Ej, još jednu sam da kažem. Kao što si ti razumeo, tako su razumeli mnogi. Ja vidim po pogledima. Ali evo objasnila. Rekla sam da mi se promeni stan i ne aludirajući uopšte da će on da uradi nešto mom sinu. E, tako je stvar. Nemoj bre, da pričaš gluposti, to ne bi pomislila u životu. Ja kad izađem napolje, ja ću znati ako sam tu znam gde. Opet ne mogu da napređam, nego misliš i tako. To je misla. Baš ružno, brate. To je to, eto, ako ti još nešto treba, ja mogu da... Užas, bre, užas. Ja, bre, Miljane, čoveče, evo sad sam demantolovala Petru, da nisam mislila na sina. Upravo, Ana, ti sada imaš priliku da objasniš to što si objasnila. Samo to, želim se preselim, naravno. Zvezdan ima i novi život. Ništa drugoga ne interesuje. Hoće da gradi novi život. Ti tako je novi život. Naravno, ali ja ne govorim o ovako. Ja kao sad ću kao ustajem u live. Znate šta, kao, znaš, selim se ovo, ono, na lokaciju, nemoj da budu, mislim, daš. Sine, skloni se kao ideš u drugo. Evo si to tako shvatio, ja sam demantovala. Dobro, demantovala je. Dobro, okej. Ti meni samo reći, da, da. Ne želim. Demantovala je ona, brate, i da je pretila da će da me zuši. Demantovala je sama sebe, da je lagala, klela se u decu. Demantovala je... Provociramo, naravno, nema veze. Nek provocira, nije problem. Samo da ne pretera kako se zove ili ima meru. Ako pretera ću ja, nema veze. Nema potrebe. Hvala tebi, Vana. Ja isto kažem. Ja neću. Ona sad samo može provocira. I sve mi je jasno. Samo nemoj da ucenjuješ. Dobro. Pošto ti je ucenjivanje normalno. Nešto, naravno, može i da zazvuči onako. Ja ne znam šta ucenjuje. Ovdje zato što ona priča ovo. Šta kažeš? Kaže, zazvuči nešto ovako, nakredno, ja tebe razumem. Stvarno mi je užasno da zazvuči ovako. Razumem, ali evo objasnije. Demantovala sam, ne pali se više. A ja isto mislim da te ona kad izađeš neće zanimati uopšte. Naravno da neće. Za četiri života. Tako da, imam novi stanovi, novi životi. Hvala Bogu. Mamo, naravno, ne treba priča tako. Hoćemo na anketu. Evo. Kako? Za najdomišljatiju osobu. Domišljatiju. Ma, ajde, samo stisni. Ne, to je bilo pre...